Odbojkaška utakmica između Novosadske Vojvodine i poljskog kluba Jastrzębski počela je u 18 časova na Spensu. U pitanju je meč petog kola Lige šampiona, a u velikoj sali Spensa nalazi se naš kolega Bojan Milošević. Bojane, koji je trenutni rezultat? Nažalost, Vojvodina gubi sa 1-0 u setovima. 25-22 bio je rezultat tog prvog seta koji je Jastrzębski dobio. Jastrzębski je zaista sjajan tim, projektovan da možda i osvoji Ligu šampiona, a Vojvodina se ovde bori sa mnogo iskusnijim protivnikom. I to bori se sjajno. Dakle, prvi set izgubila je Vojvodina 25-22. U drugom trenutno rezultat je 14-7 za poljski tim. A nadamo se da će naš šampion da podigne nivo igre i da dođe do novih bodova u Ligi šampiona. Ovde u velikoj sali Spensa, gde je zaista sjajna poseta, sa mnom se nalazi i sportski direktor Novosađana Đorđe Đurić. Vojvodina je dobro počela meč, ali sa druge strane mreže je zaista iskusan tim Jastrzębskog. Dobro večer svima. Ova jedna jaka ekipa koja je sastavljena od, da kažem, da istaknem tri francuska reprezentativca, tri zlatna olimpijca i poljski reprezentativaca. Stvarno jedan tim za respekt, ali nismo najbolje otvorili utakmicu. Nadam se da ćemo u nastavku da bolje serviramo i da budemo još agresivniji. Nadam se da preokrenemo ako budemo mogli meč. Vojvodina se bori da osvoji drugo mesto u grupi kako bi se plasirala u nokaut fazu Lige šampiona, ali eventualno kao najbolja treće plasirana reprezentacija iz grupa. A takođe tu je i veliki ulog ukoliko Vojvodina bude treća u grupi, ima siguran nastavak takmičenja u CEF kupu. Tako je. Ako budemo treći, onda idemo u nastavak gde nas opet očekuju izuzetni timovi iz italijanske lige. Uglavnom iz italijanske imamo tri ekipe, među njima je i Peruđa, Modena. Tako da nadam se da će da se nastavi isto ovakva atmosfera kao što je danas. Iskoristio bih priliku da se zahvalim ovoj divnoj publici što je došla danas i na sledećim mečevima da ih bude što više. To je ono što sigurno može da raduje. Dakle, ovoliki broj publike, pa po slobodnoj proceni oko 3000 ljudi ovde u velikoj sali Spensa, sigurno su došli da podrže pravi brend novosadskog sporta, a to je odbojkaški klub Vojvodina. Slažem se u potpunosti sa vama. Mislim da je ovo jedna lepa predstava. Ja bih jako želeo da krunišemo sa pobedom. Nadam se, nada poslednja umire. Dakle, i pored pobede, bilo bi dobro da se osvoje eventualno i dva seta, dakle da se osvoji bar jedan bod. Svaki bod je važan. Dakle, ovo je meč petog kola Lige šampiona. Vojvodina posle ovog meča ima da odigra još jedan susret u Ligi šampiona kada će putovati u Montpellier 25. januara. A dakle, trenutno 1-0 u setovima za Jastrzębski ovde u Novom Sadu protiv Vojvodine, a u drugom setu 16-10 za poljski tim. Bojan Milošević javio se uživo sa Spensa.